Modiano u svom asortimanu ima različite i veliki izbor brendova. U okviru tih brendova postoje različiti dezeni, cvetni, šareni, vedri za ovu sezonu i to je za nekog ko to ume da ponese odlično, ali isto i za one ljude koji vole malo basic varijante, uvek mogu da upotpune sa nekim atraktivnim aksesoarom kao što su tašne, gapsi ili braćelini ili ges koji imamo u ponudi. Doka torbe ove sezone su vrlo interesantne. Ja ih predlažem damama koje vole interesantan stil, neobičan, da nose nešto za čim ljudi vole da se okrenu. One imaju neke neobične oblike, imaju dizajn vrlo specifičan, pomalo su retro, pomalo su romantične. Tako da je to jedna moja lepa preporuka za sve koji vole da eksperimentišu. Modiana za ovu sezonu predlaže nešto veselo i šik. Kako smo dugo čekali da se oslobodimo debelih slojeva zimske garderobe, sada je pravo vreme da iskoristimo ovu riznicu boja koju Modiana nudi, jer su dizajneri zaista dali sve od sebe da to bude kreativno, da bude šik, da bude veselo, da bude stvarno letnje i za svaki ukus svake žene i muškarca. Ukoliko je želja muškaraca da toplo vreme dočekaju sa stilom, onda smo mi pravi izbor, jer na jednom mestu mogu pronaći puno različitih brendova. Od opuštenih komada za svaki dan do onih casual i elegantnih za poslovne sastanke. Muškarci kod nas mogu biti sigurni da ćemo im pružiti maksimalan kvalitet koji će dugo trajati, a verujem da je to za njih vrlo važno. Kako smo željno iščekivali da se oslobodimo slojeva zimske garderobe, vreme je da uskočimo nešto lagano, kao što su tanke bluze, šarene, suknje do kolena, šorčići, kombinezoni i ostale kombinacije koje imamo ovde u ponudi. Ja bih predložila i aksesoare poput šešira. Oni znaju da upotpune stil vrlo efektno, kao i ešarpe, one su uvek dobrodošle. Nadam se da ste uživali uz našu kratku shopping avanturu. Za kraj bih vam predložila osmeh, jer kako lepota dolazi iznutra, uz osmeh svaki komad garderobe će nam odlično pristajati.